Pozdrav svima! Danas iz srpskog jezika za treći razred osnovne škole radimo lice i broj glagola. Zato ostanite uz video i pratite kanal. Mi smo o glagolima učili u drugom razredu. Rekli smo da su glagoli vrsta reči koji označavaju radnju, stanje ili zbivanje. Pa onda, glagoli kao leči, popravlja, piše, čuva su glagoli koji označavaju neku radnju. Glagoli uvenulo, spava, zacrveno su glagoli koji označavaju neko stanje. A glagoli pljušti, proveva, grmi, seva su glagoli koji označavaju neko zbivanje u prirodi. U drugom razredu smo učili i glagolska vremena. To je vreme kada se neka radnja dešava. I onda smo rekli da radnja može da se dešava u prošlosti, to je prošlo vreme, u sadašnjosti, to je sadašnje vreme, i u budućnosti, to je buduće vreme. Naprimjer, Marko čita bajku. U ovoj rečenici radnja se dešava sada, odnosno u sadašnje vremenu. Marko je čitao bajku. U ovoj rečenici radnja se dogodila pre trenutka govorenja, odnosno u prošlom vremenu. Marko će čitati bajku. U ovoj rečenici radnja će se tek desiti, odnosno u budućem vremenu. Obnovit ćemo sada i kakve rečenice mogu biti prema obliku. Rečenice prema obliku mogu biti potvrdne i odlične. Rečenice kojima se nešto potvrđuje nazivaju se potvrdne rečenice. Rečenice kojima se nešto ne potvrđuje, odnosno odriče, nazivaju se odrične rečenice. Podsjetimo se sada ličnih zamenica. Rekli smo, imamo lične zamenice za jedninu i množinu. Lične zamenice za jedninu su prvo lice ja, drugo lice ti. Treće lice ima oblike za sva tri roda. Za muški rod on, za ženski rod ona i za srednji rod ona. Množina, prvo lice mi, drugo lice vi. Treće lice kao jednina ima oblike za sva tri roda. Muški rod oni, ženski rod one i srednji rod ona. Pročitajmo sada sljedeće rečenice. On igra fudbal. Mi igramo fudbal. Ti igraš fudbal. Oni igraju fudbal. U ovim rečenicama vidimo različite oblike glagola igrati. Igra, igramo, igraš, igraju. Oni se menjaju u zavisnosti od toga da li radnju u rečenici vrši jedna osoba ili lice ili više osoba, odnosno više lica. Odavde vidimo da glagoli imaju tri lica, prvo, drugo i treće, i dva broja, jedninu i množinu. Dakle, glagoli imaju tri lica u jednini i tri lica u množini. Prvo lice ja, to je lice koje govori. Drugo lice ti, lice kome se obraća govornik. Treće lice, on, ona, ono, lice o kome se govori. U množini, prvo lice mi, lica koje govore. Drugo lice vi, lica kojima se govori. I treće lice, oni, one, ona, lica o kojima se govori. Evo kako to izgleda na primjeru glagola pevati. Napiši glagol pevati u sadašnjem vremenu u sva tri lica u jednini i množini. Idemo najpre na jedninu. Prvo lice. Ja pevam.
drugo lice, ti pevaš. Treće lice, on peva, ona peva, ono peva. Množina. Prvo lice, mi pevamo. Drugo lice, vi pevate. Treće lice, oni pevaju, one pevaju, ona pevaju. Evo kako se menja glagol pevati u prošlom i budućem vremenu. Idemo najpre na prošlo vreme. Prvo lice jednine, ja sam pevao ili ja sam pevala. Drugo lice, ti si pevao ili ti si pevala. Treće lice, on je pevao, ona je pevala, ono je pevao. Množina, mi smo pevali ili mi smo pevale. Drugo lice, vi ste pevali ili vi ste pevale. Treće lice, oni su pevali, one su pevale, ona su pevala. Buduće vreme. Prvo lice jednine, ja ću pevati ili pevaću. Drugo lice, ti ćeš pevati ili pevaćeš. Treće lice, on će pevati, pevaće. Ona će pevati ili pevaće. Ono će pevati ili pevaće. Množina. Prvo lice, mi ćemo pevati ili pevaćemo. Vi ćete pevati ili pevaćete. Treće lice, oni će pevati ili pevaće. One će pevati ili pevaće. Ona će pevati ili pevaće. Evo sada jednog primjera. U sljedećim rečenicama podvuči glagol i odredi lice i broj glagola. Pevali smo u horu za dan škole. U ovoj rečenici glagol je pevali smo. On je u prvom licu množine. Pročitala si knjigu. Glagol pročitala si. Drugo lice jednine. Nemate vremena za još jedan zadatak. Glagol nemate. Drugo lice množine. To bi bilo sve u ovom videu. Ako vam se video dopao, lajkujte, napišite neki komentar i pratite kanal.